Ljudi, danas sam toliko uzbuđen zato što sam pronašao najnoviju Brookhaven tajnu koja je zapravo mnogo, mnogo dobra, ali bukvalno je mnogo dobra, tako da obavezno lajkujte ovaj video i krećemo odmah. Zapratite me na Instagramu, ako me ne pratite na Instagramu, zapratite me na Instagramu, hvala puno svima koji me zaprate na Instagramu. Tako da krećemo odmah sa ovim videom, verujte mi, ova tajna je bukvalno predobra, jedna tajna, ali je mnogo dobra. Tako da krećemo odmah. Ja se jutros probudio i shvatio sam da mi je stomak bolje, ako slučajno neko nije, mislim niko nije znao, ali uglavnom juče me je toliko bolao stomak, ljudi moji, imao sam kabum u stomaku i nisam mogao ništa da radim, bukvalno me mnogo bolao stomak, ali danas sam okej, tako da vratio sam se. I naletim, ljudi moji, na ovaj video, pogledajte, znači kaže, novo misteriono en Brookhaven, to znači kao nova misterija u Brookhavenu, zato što ja znam španski, ako slučajno niste znali, ja sam učio španski od svoje druge godine, tako da znam španski. Šalim se, nemam pojma, ali očigledno to znači. Tako da ono, uglavnom, vi vidi što je pokazala stomak u Robloxu. Uglavnom, kao što vidite, ljudi moji, ona je u Brookhavenu i ovde se bukvalno nalazi, kao što vidite, ova crvena stvarčica na kojima piše, pa ne znam tačno šta piše, ali bukvalno, kao što vidite, izgleda tako i koliko ja vidim, ovo stvarno jeste pravi Brookhaven. Tu je logo agencije, ovo ono, i ovo iskreno izgleda pre-scary, realno, zato što kao šta ovo znači, šta ovo predstavlja, kako je ovo tu, zašto je tu, i zašto je logo agencije tu, znači očigledno je povezano sa agencijom. I ja sam naravno tražio, ljudi moji, tutorial, zato što me jako zanima kako ovo da uradimo i naravno, ljudi moji, da sam našao tutorial, tako da hajde sada zajedno da odradimo ovaj tutorial. Znači ovako, prvo što trebamo da uradimo jeste da odemo u napuštenu bolnicu, da kliknemo na poster agencije, onda moramo da odemo u biblioteku i naravno da uzmemo onu crvenu knjigu sa krstom. I nakon toga, što je jako zanimljivo, moramo da uzmemo Halloween kuću. Ko bi rekao da kuća iz, ne znam ja tačno koje godine kada je izašla kuća, da će zapravo ta kuća imati neko značenje u 2023. u novom Brookhaven update-u? Wow! Ali uglavnom, odemo do te kuće i uđemo u onu malu skrivenu prostoriju koja se nalazi u ovoj sobi. I onda, bukvalno, pojavit će se, kao što vidite, kao tekst na ovom malom ogledalu, ne znam tačno šta je, ali pojavit će se tekst. I onda, kao što vidite, ona, ja mislim da je ovo iza tamo gde je ona prodavnica kod gas stanice, pa onda ona tamo šupica, ona šta god da je, pa iza toga gde se nalazi portal, da je to tu, proverit ćemo. Znači, kao što vidite, ovde se nalazi kao neki tekst. I onda, kao što vidite, pored, na primjer, kuće gospodina Brookhavena se nalazi to. Tako da izgleda jako jednostavno, nadam se da će ovo da radi, zato što ako ovo ne bude radilo, prvo propašće mi video. Tako da obavezno lajkujte video ako još niste, zato što kao ako lajkujete video, onda će imati sreće. Ok, idemo da vidimo. Znači, ja ću raditi sve što je video rekao, zato što, mislim, ono što je pokazao, zato što ne razumem. Ona tu priča, ali ne razumem španski, tako. Tako da, možda ona tu rekla još nešto, ali ja stvarno ne razumem. Tako da poželite mi sreću, ljudi moji, idemo da uzmemo ovo vozilo, idemo na 45 speed. I prvo što moramo da uradimo jeste da odemo do bolnice. E, dok mi radimo, ljudi moji, ovu tajnu, ja moram da vam ispričam jedan story time koji je jako zanimljiv. Mislim, dva story time imam. Prvi story time jeste da sam bukvalno dobio bol u stomaku, i to baš veliki bol u stomaku. Koji prolazi, iskreno prolazi, zato što ako slučajno, ovo je ozbiljno, ako slučajno neko ima problem sa stomakom, znate na šta mislim, ako imate dok idete u WC, onda obavezno jedite tost, pirinač i bananu. Tost i banana, pirinač, džene džene, ali tost i banana, ljudi moji, oh my god, znate kako je dobro! E, i sledeći story time je zapravo story time koji se desio juče, znači juče sam išao nešto sa mamom do prodavnice i sam izašao iz kuće 2 meseca. I tu kod moje zgrade su bile neke legendice koje su, jel te, pitala da se slikamo, ovo i ono. I jedna legendica, znači pozdrav za tu legendu, dao mi je, ljudi, sad ću vam pokažem šta mi je dao. Evo ga, ljudi moji, znači ja sam juče bukvalo dobio Pokemon kartu, ali bukvalo, tako da hvala puno
da Pokemon kartu, ovo nisam očekivao, još kaže poklon za mene i ono kao, poklon za mene, što? Znači, uzeli smo ljudi moju knjigu i sada idemo da se teleportujemo i idemo da uzemo Halloween kućicu. Okej, okay, idemo ovde, onda idemo gore i sada moram da se smanjim zato što ne mogu da prođem tamo. Tako idemo da se smanjimo ovako, idemo ovde i ajde dole, okej, okay, tu. I sada, ljudi moji, ovde treba da se pojavi neki tekst. Ali nema nikakvog teksta, vidite, sve je... Skontao sam kako ovo zapravo da uradim, znači, kliknete na poster, uzmete knjigu i onda trebate da sednete na stolicu! Bukvalno, znači, kao što vidite, sada nema ničega, ali kada ja sednem na ovu stolicu ovde, kao što vidite, sada se bukvalno pojavio tekst na ovom ovde čudu. Bukvalno, zašto to nije pokazano? Znači, bukvalno ona tu zoomirala onu kameru i kao pojavio se tekst. Pa bravo! A možda i rekla da sednemo, samo ja ne znam španski. Uglavnom, znači, trebate da sedete na stolicu i onda se pojavljuje ovaj tekst ovde. O moj Bože, znate li koliko mi je trebalo vremena da ja skontam da trebam da sednem na prokletu stolicu? Ljudi moji, kunevam se, ja sam htjela da odustanem. Uglavnom, znači, kada smo skontali što zapravo trebamo da uradimo, sada idemo do gasne stanice, idemo do onog, jel te, mesta, kod one, ona skrivena šupica, šta god daje, idemo do tamo, i tu iza bi trebalo da se nalazi opet još jedan tekst. Tako da, a čekajte, je se pojavilo to kao crno, da vidimo, ima li ga negde, čekaj, možda se negde pojavilo, a? Naprimjer, kod gospodina Brookhavena, ima li ga, nema ga. Okej, ali nismo završili. Idemo sada do one šupice, da vidimo da li će ovo da radi. Zato što bukvalno ovo, ako bude radilo, ovo je stvarno prezanimljivo i preinteresantno i premisteriozno. Tako da, idemo ovde, i sada idemo ovako, ovde, okej, znači vidite, ovo je agencija, idemo iza ovde, i sada, evo ga ljudi moji, kao što vidite, ovde se također nalazi neki tekst, mislim, ponekad nestaje, ali to je možda do mog telefona, nemam pojma, ali kao što vidite, nalazi se tekst, ja ću sada da kliknem na ovaj tekst, znači ja sad ovde klikćem, nemam pojma, možda trebam da kliknem, možda ne, nemam pojma, ali uglavnom kliknuo sam, i sada, valjda bi trebalo da nađemo tu ogromnu crvenu, to jest crnu stvar po Brookhavenu. Tako da, hajde, na primjer, da odemo do kuće gospodina Brookhavena, da vidimo da li ovo radi, možda ne radi, možda radi, hajde da vidimo. Koliko ja vidim, ovde nema ničega. Ljudi, koliko ja mogu da vidim, a mislim da mogu da vidim, nema tog crnog šta god daje. Čekajte, ajde, pošto sam ja u privatnom serveru, ajde da stavimo 9 uveče. Ja sam najveći baksus koji ikada postoji, znači bukvalno koliko mi je trebalo da nađem, ja ga našao i pukao mi internet. Bukvalno mi je bio odmah tu, kod one skrivene prostorije, one tamo, za agenciju, ono šupa, šta god da je ona šupa. I sada ja moram da uradim sve iz početka i da opet nađem ono, zato što nikad nije na istom mestu i nije svakom na istom mestu. Ja ću da se roknem. Ne trebate da čekate noć, ne trebate ništa. Je sada ono što sam ja uradio pa mi se pojavilo, ja sam kliknuo na sve. Znači, kliknuo sam... Dok sam držao knjigu, kliknuo sam pa sam onda spustio knjigu. Znači, ja ne znam da li trebate vi da kliknete na sve to pa da se ono aktivira ili ne morate, ali ja sam kliknuo na sve zato što sam bukvalno ono poludeo, zato što ne mogu da verujem da ne radi. Uglavnom, znači, otišao sam ovde i kao što vidite, ovde se nalazi ovo. E, i sada šta sam ja uradio? Ja sam bukvalno na to kliknuo, znači kliknuo pa sam onda ovako kliknuo, pa sam onda sklonio, pa sam ovako kliknuo, pa sam se ovako pomirio, pa sam opet kliknuo, pa sam uzeo, pa sam opet kliknuo. Ali bukvalno. E, i sada, kada sam ja to sve uradio, ja sam samo ovako izašao i ja sam bukvalno tamo gore video ono crno i naravno da ga sada nema tamo, pa na... Eno ga! Eno ga! O moj Bože, evo ga! Znači, ova prokleta stvar se svaki put nalazi na drugom mestu.
Znači, ja ne znam tačno što da vam kažem. Znači, da li vi da klikćete na ono ili da ne klikćete, ali vi kliknite. Znači, ja sam kliknuo, kliknite i vi, uradite sve što sam ja uradio i bukvalno će se pojavi. Neće se pojaviti, možda se pojavi na isto mjesto kao meni, možda i ne. Ali, evo ga, i kao što vidite, ovdje se na... A, ne, nestao je! What? Ovo nestaje. Majku ti, pa gdje si sad nestao? Eto, to je bilo to, ljudi moji, od mene. Mi se kao i uvijek vidimo u sljedećem videu. I naravno, lajkujte ovaj video ako želite još Brookhaven trikova, tajni i videa. I to je bilo to, vidimo se. Ćao.